Mislili su da sam samo još jedna teška mušterija, ali nisu znali da jedan moj potpis briše njihovu karijeru. Otišla sam u najgoru prodavnicu u lancu i ono što sam zatekla u magacinu ostavilo me je bez teksta. Marina je sedela u svom automobilu parkiranom u sivoj zoni iza ogromnog tržnog centra. Na suvozačevom sedištu stajala je njena ratna oprema. 3 različite perike, jeftine naočare za vid sa nultom dioptrijom, pakovanje veštačkih noktiju koji su se već pola odlepili i nekoliko kesa iz prodavnica konkurencije. Ovaj posao nije bio samo obilazak prodavnice. Za Marinu to je bila čista psihologija. Pre nego što bi zakoračila u objekat, ona bi izgradila celu biografiju za lik koji u tom trenutku igra. Danas je bila Verica, nezadovoljna domaćica iz predgrađa kojoj je dosta svega. Od muža koji ne pomaže do računa koji samo rastu. Taj lik je bio savršen za izazivanje najgoreg u ljudima. Popravila je svoju raščupanu punđu, namerno ostavivši nekoliko pramenova da joj nemarno vise preko lica. Duboko je udahnula, aktivirala skrivenu kameru koja je bila ugrađena u dugme njenog izbledilog duksa i izašla iz auta. Eurotrade centar pred njom je izgledao iscrpljeno, baš kao i njegova fasada. Ovo je bio objekat broj 402, crna tačka u izveštajima korporacije. Čim je zakoračila kroz automatska vrata, osetila je miris ustajalog vazduha i jeftinog sredstva za čišćenje. Marina je uzela kolica koja su toliko jako škripala da su svi u krugu od 10 metara pogledali u njenom pravcu. To je bio prvi test, reakcija na buku. Prva žrtva je bila Jovana. Sedela je za kasom broj 3, zabavljena svojim telefonom koji je vešto skrivala ispod pulta. Marina joj prišla ne sa robom, već sa pitanjem. Slušajte, devojko, počela je Marina, unevši se Jovani u lice više nego što je pristojno. Vidim na sajtu da imate one italijanske šerpe na popustu. Obišla sam 3 prolaza i nema ih. Da ih niste možda sakrili iza sebe? Jovana je polako podigla pogled. Njene oči su bile pune prezira. Gospođo, ako ih nema na polici, nema ih uopšte. Možda su se prodale pre 2 sata. Nemojte vi to možda, nastavila je Marina pojačavajući ton. Namerno je počela da maše rukama, zakačivši stalak sa žvakaćim gumama koji se zatresao. Hoću da proverite u sistemu. Moja komšinica je juče kupila 3 komada, a meni sad govorite da nema. Jovana je uzdahnula toliko glasno da je to praktično bio krik. Ne mogu da proverim sistem dok imam ljude na kasi. Iza Marine nije bilo nikoga. Marina je zabeležila mentalnu belešku. Nedostatak empatije, laganje o kapacitetima sistema, kršenje pravila o mobilnim telefonima. Ovo je bio školski primjer tihe destrukcije kolektiva. Kada jedan zaposleni odustane, ostali često prate taj tempo. Marina se preselila na odeljak sa belom tehnikom, na mesto gde se najčešće radi ispod žita i gde su prevare najsofisticiranije. Tamo je srela Nenada. Izgledao je kao čovek koji je video sve i koji je iznad pravila. Marina je počela da razgleda najskuplje televizore, dodirujući ekrane masnim prstima, namerno je prethodno pojela čips u kolima. Nenad je prišao sa veštačkim osmehom prodavca polovnih automobila. Vidim da tražite kvalitet, rekao je Nenad. Ovaj model je 120.000 dinara, ali između nas, to je cena za obične smrtnike. Marina je podigla obrav. Kako to mislite? Imate neki kupon? Nenad se nagnuo ka njoj. Imamo par primeraka koji su navodno oštećeni u transportu. Kutija je malo pocepana, ništa više. Mogu da vam ga dam za 80.000 ako platite u kešu, meni na ruke. Ja ću ga u sistemu otpisati kao škart. A račun? Moram da ga pravdam firmi, oni mi refundiraju, bacila je Marina udicu. Tu nastupa magija, rekao je Nenad namigujući. Izdaću vam račun na pun iznos od 120.000. Vi firmi kažete da ste toliko platili, oni vam vrate pare, a vi ste zapravo u plusu 40.000. Samo meni date 5.000 za administrativne troškove. Marina je bila šokirana njegovom otvorenošću. Ovo nije bio samo sitan lopovluk,
Ovo je bio razrađen sistem koji je verovatno trajao godinama. Nenad je bio toliko siguran u sebe da nije ni pomislio da je jadna Verica zapravo egzekutor njegove karijere. Da bi potvrdila da li je cela prodavnica trula, Marina je morala da testira i najslabiju kariku, pripravnike. Otišla je do staklenih polica sa parfemima i skupim pićima. Izvadila je flašu čivasa i počela da je premeće po rukama kao da je pijana ili vrlo nespretna. Onda je usledio trenutak koji je uvek mrzela u svom poslu. Namerno je otpustila prste. Staklo je puklo uz zaglušujući zvuk, a miris alkohola se momentalno proširio objektom. Marina je počela da vrišti. Jao, pomozite, okliznula sam se, ovaj pod je pun ulja. Počela je da viče, iako je pod bio potpuno suv. Umesto besa, umesto Nenada koji bi verovatno pokušao da iznudi pare, pritrčao je mladić, skoro dečak. Na bedžu je pisalo Stefan. Lice mu je bilo prebledelo od straha, ali ne za posao, već za nju. Gospođo, molim vas, stanite, nemojte se pomerati, ima stakla svuda oko vaših cipela. Stefan je bukvalno pao na kolena da bi rukama pomerio veće komade stakla da ona ne bi stala na njih. Tužit ću vas, hoću šefa, slomila sam nogu, nastavila je Marina svoju nemilosrdnu predstavu. Stefan je pogledao u njenu povređenu nogu sa iskrenom brigom. Sve će biti u redu, ja sam kriv, nisam na vreme obrisao prolaz. Nemojte se plašiti, menadžer, ja ću reći da je moja greška. Hoćete li da vas odnesem do stolice? Marina je zastala. Njegov glas je drhtao, ali bio je zaštitnički. Stefan je verovatno radio za minimalac, a ova flaša je koštala kao trećina njegove plate. Ipak, bio je spreman da preuzme krivicu za potpunog stranca koji je bio nepristojan. U tom trenutku Marina je donela odluku. Ovaj dečko će biti jedini koji je preživeo današnji dan. Dok Stefan otišao po pribor za čišćenje, Marina je brzo nestala kroz siva vrata magacina. Kamere ovde nisu radile, što je bilo planirano od strane nekog iznutra. Unutra je zatekla scenu koja je podsjećala na krimi filmove. Menadžer Bogdan, krupan čovek sa ožiljkom iznad obrve i teškim glasom, stajao je pored otvorene rampe. Dva čoveka u tamnim odelima, koji definitivno nisu bili radnici Eurotrade-a, pakovali su palete sa skupom kozmetikom u kombi bez oznaka. Jesmo li čisti? Pitao je jedan od ljudi iz kombija. Kamere su u petlji, narednih sat vremena, rekao je Bogdan paleći cigaretu ispod znaka za zabranjeno pušenje. Svi papiri su sređeni. Roba se vodi kao uništena u požaru koji ćemo imati sledećeg meseca u malom magacinu. Samo spremite keš do petka. Marina je sve snimala. Svaki sekund, svako lice, svaku kutiju. Ali, u svojoj želji da snimi serijski broj jedne kutije, zakačila je metalnu policu. Zvuk metala o metal odjeknuo je kao zvono. Ko je tamo? Zaurlao je Bogdan. Marina je pokušala da pobegne, ali Bogdan je bio brži. Preprečio je put i njegova ogromna senka pala je preko nje. Šta ćeš ti ovde, bakice? Pitao je podsmešljivo, ali oči su mu bile hladne. Ovo nije mesto za razgledanje. Izgubila sam se, tražim izlaz. Marina je pokušala da zadrži Veričin glas, ali je osetila kako je adrenalin udara u glavu. Bogdan joj izgrabio torbu. Da vidimo šta imamo ovde, da nisi nešto ukrala? Preturajući po torbi, našao je profesionalni diktafon i rezervnu bateriju za kameru. Njegovo lice se promenilo. Postalo je tamno crveno. Ti nisi mušterija. Ko te je poslao? Revizija? Bogdan ju je ugurao u svoju kancelariju i zaključao vrata. Misliš da ćeš izaći odavde sa tim snimcima? Znaš li ti ko sam ja? Marina se uspravila. Izraz jadne Verice je nestao. Glas ju je postao hladan, profesionalan i potpuno lišen straha. Znam tačno ko si, Bogdane. Ti si bivši narednik koji je otpušten iz službe zbog krađe goriva. A sada si menadžer koji će narednih 10 godina provesti u zatvoru zbog organizovanog kriminala. Bogdan se nasmejao, ali nesigurno. Ti si luda. Uništit ću ti kameru i niko ti neće verovati. Prekasno, rekla je Marina pokazujući na svoj sat. Snimak se u realnom vremenu prenosi na server naše centrale,
Ako se meni išta desi, policija već ima nalog. U stvari, pogledaj kroz prozor. U tom trenutku tišinu predgrađa presekle su sirene. 3 policijska vozila i jedan crni kombi interventne jedinice uletela su na parking. Bogdan je pobledeo. Pokušao je da pocepa papire sa stola, ali Marina ga je samo posmatrala sa prezirom. Gotovo je, Bogdane. Vrata kancelarije su se zatresla pod udarcima i policija je upala unutra, obarajući Bogdana na pod. Marina je mirno izašla iz kancelarije, skidajući svoju periku i naočare. U hodniku je srela Stefana. On je stajao pored Jovane i Nenada, koji su već bili u lisicama. Stefan izgledao potpuno slomljeno, misleći da će i ona stradati. Marina mu je prišla i stavila mu ruku na rame. Stefane, ti ne ideš nigde, osim u Bogdanovu kancelariju. Molim, promucao je mladić. Ti si jedini ovde koji je položio test, rekla je Marina. Od sutra si VD menadžera ovog objekta. Imaš nedelju dana da sastaviš spisak ljudi kojima veruješ. Ostali, pa oni su upravo završili svoje karijere. Jovana je počela da psuje, a Nenad je gledao u pod pokušavajući da sakrije lice od kamera. Marina ih nije ni pogledala. Izašla je na svež vazduh, duboko udahnula dok je adrenalin napuštao njeno telo i izvadila svoj dnevnik. Objekat 402. Očišćen. Jedan potencijal pronađen. Idemo dalje. Već sledećeg jutra Marina će biti neko drugi. Možda bogata naslednica u skupom butiku ili starica koju treba pomoć u apoteci. Jer pravda, baš kao i Marina, najbolje radi kada je niko ne očekuje.